Reč ima Milorad Mirčić, izvolite. Gospodo narodni poslanici, u dnevnom redu o kome mi raspravljamo ima dosta tačaka o kojima prethodne kolege nisu maltene ništa govorili, a ministar je onako ovlaš prešao preko toga. Recimo, predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Makedonije o saradnji u oblasti obrazovanja, nauke i tehnologije. Ovde vidite da Republika Srbija izražava želju da u oblasti nauke, obrazovanja i tehnologije ostvaruje saradnju sa drugom stranom, Severnom Makedonijom, gde vlada još ovde, ili oni koji su pisali dnevni red nisu promenili ime te republike. Ona nije više Makedonija, ona je sad Severna Makedonija. Možda i ne treba menjati, Bog te pita kako će završiti. Tako da, ovde se radi o nameri Srbije da uspostavi saradnju u oblasti obrazovanja. Ali vreme i okolnosti u kojima se nalazimo nalažu neka razmišljanja koja su logična. Gde je to predstavnici vlasti Srbije u poslednjih 8 godina? Pokrenuli neku inicijativu ili nešto slično tome kada je u pitanju dopunsko obrazovanje srpskog korpusa, tačnije rečeno srpske dece koja su u Makedoniji? Nigde nije. To se jednostavno izgubilo. Izgubilo se onome talasu opšte evropske euforije tako što se objašnjavalo da se to podrazumeva da proporcionalno ili srazmerno broju đaka koji budu išli u Srbiji, tako će u Makedoniji. Izgubilo se nešto što je veoma dragoceno, a to je taj srpski korpus, mladi ljudi koji su i te kako bili voljni, iskazivali tu volju tako što su pohađali dopunsku nastavu koja je bila organizovana radi učenja jezika, istorije i svega onoga što je predviđeno programom. Čak su bile organizovane i takozvane letnje škole, pa je jedna od tih takozvanih ili kampovi bila organizovana u manastiru Prohor iz razloga da bi bila bliže deci srpskog porekla ili onima koji žive u Makedoniji, a žele da uče srpski jezik, srpsku istoriju. I to se izgubilo. Kako? Niko ne zna. I sada imamo jedan sindrom liderstva, takozvanog liderstva Srbije, koji se pojavljuje u poslednjih 8 godina. Mi uvek ističemo kako smo mi lideri u ovom regionu, kako Srbija ta koja preduzima određene inicijative, a ovde imamo na ovom pitanju još neke stvari, još neke detalje, koji su isto shodno sadašnjim dešavanjima u Crnoj Gori, ako ništa druga, onda za opomenu. Ne zaboravite, ne samo ukidanjem, postepenim gašenjem, da ne koristimo takve reči, jer pretpostavljam da vi nemate u svom vokabularu, postepenim gašenjem srpskih dopunskih škola, nego Srpska pravoslavna crkva je jednostavno izbrisana sa prostora Makedonije. Postoji Ohridska eparhija. Zar vam to ne liči na ovo što radi Milo Đukanović? Kako je reagovala zvanična vlast za ovo, za dopunsku školu? To se smatralo nisu zainteresovana deca. Jesu zainteresovana. Nije zainteresovana matica, nije zainteresovana vlast da ih angažuje oko toga. Nisu bili zainteresovani da angažuju i prosvetni kadar. Kada je u pitanju raspoloženje i mogućnost korištenja manastirskog prostora, tu je uvek bilo jednako isto raspoloženje, bilo je na raspolaganju državi. Ali očigledno da je tu nešto drugo preovladalo. Preovladala je neka logika koja se nazire sad i u odnosima sa Crnom Gorom. Da mi to ne kvarimo, da mi ne talasamo, da nas u Evropi ne prozivaju da smo mi remetilački faktor. Nema remetilački faktor. Tu mora jasno i glasno da se kaže, ne možemo sarađivati u oblasti tehnologije, u oblasti nauke, ako ne obnovite i ponovo
ne otvorite mogućnost da oni koji su zainteresovani da uče na srpskom jeziku to rade. Bugarska je intervenisala odmah po pitanju Severne Makedonije. Šta je uradila Srbija? Srbija stoji po strani. To što su generacije ginule da oslobode staru Srbiju, koja se sad zove Stara Makedonija, koga to više interesuje? Uostalom, i udžbenici istorije se pišu tako da to mora da se zaboravi. Za nas je višestruko važno da se očuva taj srpski korpus. On se očuvaće tako što se zanovi učenje jezika, istorije i svega onoga što je karakteristično za naciju, odnosno za srpski narod. Drugo, ovde je nešto što je dobro, to je što je ministar rekao, to je potpisivanje konačno tog zakona, odnosno usvajanje zakona o slepima i slabovidim licima kojima treba omogućiti da im je dostupna sva štampana literatura, odnosno sve ono što je objavljeno kao štampani materijal, ili onim koji su hendikepirani, isto tako audio materijal treba da im je dostupan. I to je nešto što je humano. Humanost jednog društva se gleda u tome koliko vodi računa o ovakvim licima, a ne koliko su izdvojili sredstava ili novca i skupili iz dobrovoljnog priloga, nego omogućili da se ti ljudi bukvalno mogu uključiti u normalan život, u normalno funkcionisanje. I to je dobro. To je konačno da se usvoji taj zakon. Što se tiče ovih zakona o dualnom obrazovanju, o srednjem obrazovanju, to se svodi na jedno te isto. To je jedno te isto. Ovde se uvek priča jedna te ista priča. To je ona matrica koju je započela predsednik vlade. Evo, Vjerica Radeta je svedok, ona je to i slušala uživo, kada je predsednik vlade Ana Brnabić rekla da već rezultati dualnog obrazovanja se vide, da su očigledni. Ni jedna generacija nije završila. Ni jedna. Pa čekajte, ljudi, da završi neka generacija, da vidimo bar jedna generacija, pa da kažemo, dobro je. Mi smo radikali rekli, treba se vratiti nekim tradicionalnim oblicima obrazovanja. Kada je u pitanju ovo dualno obrazovanje, ovde niti je majstor, a niti je srednjoškolac. Ili će biti majstor, ili će biti srednjoškolac. Imali smo Šuvarevu reformu. Stipe Šuvar je tako započeo reformu, pa smo imali desetogodišnje opšte obrazovanje. A onda dve godine niti je srednjoškolac, niti je gimnazijalac, a niti je zanatlija. Ovde ministarstvo ide u nekom, uslovno rečeno, razgraničenju kada je u pitanju dualno obrazovanje, pa kaže oni koji su završili srednje obrazovanje, a slično je sa dualnim obrazovanjem, oni moraju da budu potvrđeni da su sposobni da rade isto što i oni koji su završili sa dualnim obrazovanjem. Ali nije suština u tome. Suština je u sledećem. Sve ovde što govorimo o obrazovanju, i srednjem i dualnom, dominantna je uloga poslodavca. Dominantna uloga. Vi bukvalno pravite nešto što je poznato kao ona maksima. Umesto živimo, odnosno radimo da bi živjeli, sada živimo da bi radili. Poslodavac će odlučiti da li je neko ko njemu odgovara, da li je sposoban posle dualnog obrazovanja ili posle završene srednje škole. Dobro je, ministre, što ste ovde zakonom zabranili da se radno aktivira učenik od 22 sata do ujutru do 6, to je taj takozvani smenski rad. To je dobro. To zakonom je zabranjeno. Da li će se poštovati, to niko ne zna. Ovde se nije govorilo o žigovima. Ovde je zakon o žigovima. Ovaj zakon podrazumeva da se ponovo izvrši registracija žigova. To ni malo nije naivna stvar. Vi znate da ima mnogo pritužbi, žalbi na postojeće, važeće žigove u Srbiji. Jedan od primera, mesna industrija iz Hrvatske i dalje osporava privatna industrija koja se bavi istim poslom zbog oblika izgleda žiga. I to ni malo nije naivna stvar.
ovde se otvara mogućnost da se prilikom prijave za žig može uložiti žalba. Mora se voditi računa da se zaštiti nacionalna industrija. Hvala vam, vreme ste potrošili. Zahvaljujem. Reč ima ministar. Ja ću pokušati kratko. Kad je u pitanju zloupotreba bilo kog zakona, ovde smo mi stavili da je nadležna i prosvetna inspekcija. Tako da ako škola je taj garant, da je poslodavac zloupotrebio učenika za noćni rad, svakako se angažuje prosvetna inspekcija, a imaju i druge inspekcije rada i druge koje to prate. Tako da mislim da tu ne bi smelo da bude problema i poslodavci sada moraju biti neki drugi roditelji, ali neće se ostaviti slučaju. Ne postoje nikakve prele sa šuvarnim sistemom. Ja sam bio i profesor u šuvarnom sistemu, jer on je ličio na jedan poznat sistem i tada. A ovo je sistem koji je apsolutno poznat po svetu i ne provodi ga samo ovaj nemački blok zemalja, Švajcarska, Austrija, Nemačka, ima ga Španija, slično našem modelu gde su manja i srednja preduzeća. U principu je samo bitna razlika da poslodavac na vreme sebi obezbedi radnika i da taj mlad čovjek uči kroz rad. Imali smo mi to slično u socijalizmu, ali nije više socijalizam. Nije to toliko nama nepoznat model. Ovo što ste pričali za Severnu Makedoniju, ja sam bio prisutan i zaista je puka potreba da se tamo redefiniše, počev od toga koliko Srba ima, jer ja mislim da je tamo prijavljeno da ima 36-40.000. Svakako da je više nego duplo toga. I da znate i to, ja sam zaista obišao sve škole u regionu sa interesom da kroz ovu jedinicu koju smo ministarstvo napravili pokušamo da to podignemo, da vratimo to na nešto što je mnogo bolje i moguće, a imamo radi zašta. Ako smo mi dali sva prava ovde svim manjinama, 27 nacionalnih saveta, ja s punim pravom to tražim. Niti sam mutav, niti sam tamo neko ko gužva šajkaču, nego s punim pravom tražim. Ono što smo mi omogućili vašim sunarodnicima, očekujem našima. Verujte mi da je ministar obrazovanja i nauke Severne Makedonije Albanac. Potpuno razumijan čovjek, hoće, apsolutno, sve što smo dogovarali zad hoće. Znači, ja sam otvorio jednu školu koja je srpski, jedan dobar domaćin koji je predsjednik centralne opštine Skoplja. To je kao ceo unutrašnje deo Beograda ovih opština centralnih. Naš Saša Bogdanović, on je sjajan čovjek, jedan možda od boljih političara kojeg ima uopšte ta država. Ozbiljne pare su oni uspeli da skupe. Ozbiljna udruženja sada, Spona, recimo, tamo radi perfektno. Ali nekakve svađe između Srba, gde god bili, uvek postoje. Međutim, ja to prevazilazim time što nam je interes iznad svega toga i idemo da se što više sada dopunskih škola otvori i nastave na srpskom jeziku s elementima nacionalne kulture u urbanim sredinama, pre svega Skoplje. U Skopskoj Crnoj Gori postoji samo tri škole još u ovim selima, znate, Tamanovci i ostalo, gde se nastava izvodi kao srpska manjinska zajednica po makedonskom planu i programu, severno-makedonsko kako bi bilo. I istina, u tom selu imate hram iz perioda kralja Milutina zatvoren. Nije ništa, nije ni muzej. To je zaista strašno, vas boli kad dođete dotli tako nešto vidite. I porta i sve ono drugo stoji. Jedva su zbog mene otvorili da uđem unutra da upali sveće se prekrstim. Ali ono što trebamo tamo da uradimo, da znate da je da osnujemo srednje obrazovanje. Jer ako je završio osnovno, jer imaju nekakve veze s maticom, srednje nedostaje. Plan je, bar moj, ako budem ovo radio dalje, da se u nekoj od gimnazija otvori srpska odeljenja potpunosti, kao i da se u Kumanovu, u razgovoru sa gradonačelnikom koji je upola Srbin, u školi Vuk Karadžić, osnovno da ima dosta prostora i koji gađaju Albanci da preuzmu, se otvori nešto od srednjeg stručnog obrazovanja. Inače, mi stipendije Srbe iz regiona smo povećali. Ja sam najviše stipendije ove godine prihvatio Srbima iz Albanije i Severne Makedonije, jer ipak u Crna Gora već imaju pravo da studiraju ovde naši Srbi koji se odande deklarišu, a iz Republike Srpske smo dali manji broj puta jer imamo tri univerziteta tamo koje pomažemo. Tako da su to tek prvi ozbiljni koraci na tom polju. Ne postoji skup na kome ja ne razgovaram sa crnogorskim ministrom obrazovanja, mlad je čovjek, godište moje ćerke. I oni nemošto imaju neku kategoriju koju ne znaju sami čemu služi, takozvani materni jezik. Znači, niko u svetu nema materni jezik samo u Crnoj Gori. Da bi izbegli problem manjine, što Srbi svakako i neće, i konstitutivnog naroda, imate da postoji nešto što je nonsens, da imate u dnevniku registar dece i da sada piše materni jezik gore, a svakom desnom rubrici piše hrvatski, bošnjački, srpski, crnogorski. I veliki se pritisak vrši na mlade generacije da je to crnogorski. I tu sad je, zaista smo mi, evo, dočekali da se kroz ovaj zakon crkve malo osvesti cela priča i da se krene na ozbiljna priča, jer tu zaista ne smije da se ponovi ono što je u Hrvatskoj bilo. Tako da za svaku drugu državu pritisak na Sloveniju, lično ja radim 2 godine, 2 ministra su promenjena, sednica zajednička je bila vlada Slovenije i
Srbije nedavno u Novom Sadu i to smo pitanje javno delegirali. Jer Slovenija ulaskom u EU izbegla da postaje pitanje manjina. Ostavila da to pitanje suseda, te to pitanje imaju Hrvati i ovi Italijani. Evo sad prvi put Srbi. Znači, to smo sami krivi. I nema niko to kriv, jer prava koje dajemo imamo pravo i da tražimo. Isto to sad radimo sa Albanijom, te ovaj mali Schengen daje pravo, mi smo tamo već obezbedili dva nastavnika za Skadar i Vraku i za Tiranu i neka mesta južno od njega. Da krenemo tako, lektor obezbedili. Ono što je bitno za te dve države, one tek sada kreću da rade zakone o manjinama koje mi imamo. I to je dobar trenutak. I ja pokušam da imam najbolje moguće odnose da bi mogao da iskoristim da srpskoj zajednici pružimo što više. Pravo na repliku, narodni poslanik Milorad Mirčić, izvolite. Ministre, treba koristiti prednost kada je u pitanju obrazovanje i sprečavanje asimilacije, pogotovo asimilacije srpskog življa u Severnoj Makedoniji, to zajedništvo sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Vi dobro znate, kao javnost što zna, da je manastir Prohor bukvalno bolna tačka za Severnu Makedoniju, za njihovu politiku. Jer njima je čitava državnost, nalazi se u manastiru Prohorčinski. Tu su navodno, na osnovu istorijskih falsifikata, održali antifašističko veće naroda Makedonije, što nigde nije potvrđeno. Ali to je još dodatni razlog da imate motiv više, jer sad u ovome trenutku, kada se kompletno Makedonija nalazi na raskršću, to što ministar, ne sumnjam, albanskog nacionalnosti prihvata sve, pa njemu odgovara. Oni su ostvarili tamo svoj cilj. Oni su sa navodno 20% procentualno učešća njihovo stanovništva albanske nacionalnosti ostvarili pravo konstitutivnog naroda. A čitav taj srpski korpus se sveo na to, na provizorijum, da mi nagađamo koliko ga ima. Ima ga mnogo više, jer će i oni koji se sad izjašnjavaju i osjećaju kao Makedonci vremenom zbog istorijskih okolnosti okretati se Srbiji, ali matica mora biti aktivnija. Ovde je jedan problem koji želim s vama da, koji želim da raspravim sa vama. Ovde u ovome zakonu o dopunama zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, vi navodite, ministre, da one škole koje imaju kapacitete, imaju mogućnost za obrazovanje odraslih i za iznajmljivanje svojih prostora, da one mogu to slobodno da urade. Ali, ministre, u tim prostorima ne mali broj slučajeva, izvinjavam se gospodine Arsiću ako mogu samo da završim, ne manji broj slučajeva je da se drže privatni časovi škola, fudbala, tenisa i svi, a koristi se taj prostor, a oni koji pohađaju te škole, te kurseve su učenici iz te škole. Zar nije logika stvari da se stimulišu oni koji predaju fizičko ili na taj način i druge predmete, ti koji radi u tim školama, da bi vanredno, van nastavno bili aktivni i te iste učenike obučavali. Zar to nije logika stvari? Nije sve u tome da materijalno, finansijski okoristite se. Hvala. Reč ima ministar gospodin Šačević, izvolite. A meni je žao što nemamo više vremena za ovu temu kao temu. Znači, to je zaista velika tema i ne možemo je tako kratko. Ono što je bitno, pokrenuli smo i stvarno imam čitav jednu sad malu jedinicu koja se time bavi, uz mene. I jako je važno da mi utremo put da sa svakim prvo od ministra imamo dobre odnose, kao država da imamo dobre odnose. I to je svrha malog Šengena. Ali, ako vam kažem da je nama crkva jaka u rumunskom delu Banata, a da je Srba spalo na 16.000, znači, tamo je to sve razvučeno kroz silno, ono, Podunavlje i sela, i tamo moramo da pravimo internat ako hoćemo da ih dovedemo. Moramo da nabavimo vozila, znači, tamo je asimilacija mnogo brža. Znači, u svakoj zemlji smo mi napravili neku strategiju, mali plan, i znaćemo koliko treba novca, i tamo gde možemo, da nam je crkva partner, to radimo. Ali tamo gde je crkva držala dopunsku nastavu, popadija, ali neko drugi, nestručno, mi sad umoljamo da drže versku nastavu i nešto drugo, a da oslobodi državi, jer država sad to plaće. Ne moraju oni platiti crkvi da to rade. Znači, tako smo radili u Minhenu, tako ćemo sad u Londonu, gde god ima Srba. Ali ovo je, posle duže vremena, jedna ozbiljna strategija da se bavimo njima. Pravo na repliku, narodni poslanik Milorad Mirčić. Ministre, naveli ste jedan od pravih primera. Koje god bio u situaciji da poseti srpsku gimnaziju u Temišvaru,
a pogotovo da doživi da mu hor te gimnazije, koji je sastavljen većinom iz srpske, od srpske dece ili poreklom Srba, peva tamo daleko. Teško je bilo ko izdržao da nisu emocije proradili. Njih veći broj, verovali ne, znaju toliko srpskih reči koliko sadrži ta pesma tamo daleko. A sa takvim osjećajem pevaju da čovek ne može da ostane ravnodušan. Ali tu je Srbija napravila veliku grešku. Ne kažem da je Srbija generalno kao država, nego oni posle 5. oktobra, oni su prekinuli te veze. Oni su rekli da njih bukvalno ne interesuje ta manjina koja živi u Đerdapskoj klisuri. Pa se tako to prenelo i na Severnu Makedoniju, pa Boga mi počelo i u Crnoj Gori. U Crnoj Gori ima jedan fenomen kada je u pitanju jezik. To je jedini jezik crnogorski za koji ne treba prevod na njihov maternji srpski. To je jedini jezik. To je jedinstveno. I sad, gledajte, ono što treba da se uradi, to je da se ministarstvo i ministarstva angažuju. Ne može samo ministarstvo prosvete kada je u pitanju naša dijaspora. Moraju mnoga ministarstva. Vi imate zakon u Rumuniji konkretno, a i drugi donose sličan zakon, gde se brani da bilo šta od nepokretnosti bude vlasništvo škola u kojima pohađaju srpska deca. Ili predškolskih ustanova u kojima su srpska deca. Pa čak i ona didaktička sredstva ne mogu biti vlasništvo predškolske ustanove, nego to mora da bude vlasništvo u ono vreme je bilo Jugoslovenskog aerotransporta ili neke naše kompanije koja je u Rumuniji. Kao i vozila i sve. To je nešto što je značajno za istoriju, za čitav srpski korpus, ministre. O tome treba razmišljati. I na taj način treba postupati. A ovde se dešava nešto kada je u pitanju ovaj okvirne kvalifikacije. Vi ste, ministre, ovde je kompromis napravili. Vi ste rekli, mi nećemo raspravljati pojedinačno u validnost tih diploma, mi ćemo to staviti sve na tržište rada, pa neka poslodavac odluči da li mu odgovara neka diploma ili ne odgovara. I šta ćemo doći? Doći ćemo u situaciju, ministre, da onaj ko je završio, recimo, u Americi, koleđ koji se zove Sirogojno za pletilje i vezilje, on se tretira fakultetski obrazovan kao čovek koji je završio u Srbiji. I poslodavac bira, poslodavac će birati njega, jer mu je jeftiniji. Reč ima narodni poslanik Dubravka Filipovski.